Zdravo. Nešto možete da te prašam? Prašaj me, gledam evo Na majko. koliko godini prvat imaše devojka? O, ušte na 15 godine. A prvi da bakneš? O, odmah. A da li si venčan? A venčan sam Božem kao banje. Koliko godini si u brak? Ha? Koliko godini si u brak? 50 godine. A, 50. imaš li deca? Imam dve deca, dva vnuka. Nega ti se živi zdravi. E, tako je. A, da li si za Kumanovcite ili protiv Kumanovcite? Kako, kako? Da li si za Kumanovci ili protiv Kumanovci? Kumano vez bre da mu je bo majko ko ti. A koje ti je najmiljeno mjesto od Kumanova? Koje selo ti je omiljeno? Na, Vince se zna moje rodno mjesto. Vince? Vince, da. Postoji tako selo? Selo Vince, da. Ja sam od tamo. Aha, a ušte nešto da te prašam? Praše me Da li slobodno. je bilja da si ima žena doma? Kako? Da li je zijan da si ima doma žena? Ne te razbiram baš dobro. Da li je zijan doma da imaš žena? Pa dobro, normalno rabata si ima žena doma, to je u rabata brak. Točno. E, tako je, pa djeca, pa guškanje, pa baknuvanje, pa znaš kako, Pa ja sam mlad. i po starostu je tako ide. I stara sam, E, pa normalno a da osnovno kad imaš završeno? je. Osnovno tamo u selu imam osmo odeljenje, završeno. Imaš osmoletka. Pa nije se učime do deveta. Ha? Do deveta učime nije. E, pa do devetom, od devetog posle završi ovde u Skopje, ko dojde, završi i za srednjo. Bravo. A, tako je. Da li si zadovoljno od Makedonija? O, da ti kažu, pravo sam rekao, idem gra na planet Piper. Važi, sepak ti blagodaram za kratkot intervju. A, tako je. Se gledamo vrlo naravno. E, Po narodna pozdrav emisija. do site Narodna dečnja. emisija. Hvala. Nema na što. I Ćao, tebe ćao. blagodaram na programata, ali su emisije, ali Vi šta? blagodaram, gospodina. E, tako je.